U srednjim školama u 15 lokalnih samouprava nastava se odvija po kombinovanom modelu, a na novi režim rada prešli su i kragujevački srednjoškolci. On se razlikuje nešto od onog kombinovanog modela koji je bio primenjivan prošle godine, jer se sada učenici dele na grupe, ali nastavu pohađaju, kao što je to bilo u osnovnim školama, jedna grupa ponedeljkom, sredom i petkom, a utorkom i četvrtkom imaju online nastavu i onda se sledeće nedelje zamenjuju grupe, tako da će jedna imati, znači, neposredno opet ponedeljak, sreda, petak, a ova druga koja je prva bila ima utorak i četvrtak. Nakon samo tri dana u školskim klupama i kragujevački gimnazijalci prešli su na kombinovani model koji im nije nepoznat. Odeljenja se dele na dve grupe i to tako da jedna prva grupa ide ponedeljak, sreda i petak, druga grupa utorkom i četvrtkom u školu i naravno sledeće nedelje se menjaju. Menja se taj raspored, uobičajen je raspored. Ono što je važno da se mi u školi trudimo da učenici prate nastavu u realnom vremenu, dakle oni učenici koji su kod kuće, koji prate online nastavu, da prate nastavu koja se odvija u školi. Ponekad to događaju se neki zbog tehničkih mogućnosti, neprijatnosti da je to možda u nekom trenutku nemoguće, ali se trudimo da na ovaj način organizujemo nastavu. Najbolje je za ona odeljenja koje imaju manji broj učenika, dakle najviše 16, oni idu stalno u školu. I meni najviše odgovara da idemo svi zajedno, ali pošto je to naravno nemoguće sad, više mi odgovara sad ovako da idemo kombinovano svaki drugi dan nego prošle godine školske kad smo išli jedne nedelje da, jedne nedelje ne, zato što se tako lako izgubi tok i ovako jednostavno možemo više da, mislim, da više naučimo na vrijeme i više smo u toku što se dešava u školi, ali naravno najbolje da idemo svi zajedno. Krenuli smo sada online, podelili smo se na dve grupe i svaka grupa ide svaki drugi dan i odgovara nam, mislim da je čak i ovo mnogo bolje nego prošle godine kada smo se menjali svake nedelje, jer sada možemo prosto da budemo više u toku nego prošle godine. Tim za škole ima zadatak da na nedeljnom nivou razmatra situaciju u svakom gradu i opštini i donosi odluku kakav tip nastave može da se sprovodi. Tri modela su u opciji, crveni, narančasti i zeleni, a koji će biti primenjen zavisi od broja vakcinisanih, zaraženih i testiranih kao i od mera koje se primenjuju u školama u konkretnoj lokalnoj samoupravi.